O, čokoladna kola, to još nisam probala. A šta ima Bela? Ja imam žele sa ukusom žvake. Sjajno. Odmah ću da probam. Dakle, stiskam flašu i... evo ga žele. Kako se rasteže. I ukus je ekstra. Da, sviđa mi se. I balon je cool. Bela, hajde još jednom. Hajde. Dobro. Sad ću da ispraznim svu flašu. Da, a sada balon. Kako sjajno. Hajde još jednom da probamo. Ovog puta balon će biti još veći i bolji, veruj mi. Eto, skoro sam sve pojela. I... to je to. A sada pravim balon. Kako je veliki. Odlećem. Bela, ne brini, spasit ću te. Samo moram da probušim tvoj balon. Eto, ponovo si ovde. Hvala ti, Mije. Ali sad je tvoj red. Kreni. Da, tačno. Pokušat ću da zagrizem ovu flašu. Ona je čokoladna. A šta je unutra? Moram da slomim flašu. Wow, unutra je gomila bombona. Hajde da ih rasporedimo po bojama. Wow, kako sjajno. Da, sada naranđaste, zatim crvene i sve ostale. A sad ću pojesti svaki red. Da, to je jako dobro. I ja bih voljela da probam. Bela, to je bilo tako dobro. Bombone su čokoladne. I što si tužna? Uzmi moju čokoladu. Neverovatno. To su cipele. Ne, stani. Ja ću početi prva. Probat ću štiklu. Da, dobila sam čokoladnu cipelu. Mio, probaj sad ti. Joj, kako boli. Znači, ja imam pravu cipelu? Ne zavidim ti. Šta je ovo? Ne mogu da verujem. Kako lepa cipela. Gledajte, sad imam šareni jezik. Sad ću nešto da probam. Stavit ću cipelu u činiju i istopiti je. Da, uspela sam. Sad imam raznobojnu čokoladu. Hoću da probam. Tako ukusno. Šta ti je? Ne diraj, to je samo za mene. Dakle, nastavit ću. Umočit ću roze cipelicu u otopljenu čokoladu i plavu također. Obe su tako ukusne. Da, kakva hrskava čokolada. Ja sam u slatkom raju. Užas. Desna, leva, desna. Što da smislim? Znam! Stavit ću na nogu roze. Pa ja sam sada lepotica. Šta je? Jel mi zavidiš? A šta ako probam da stavim plavu? To je neverovatno. Hoću ja to. Daj mi tu cipelu. Ne, to je moje. Sad je moja. Ne dam je. Kakva slatka cipelica. Vreme da je probam. Šta je ovo? Da li sam sada klovn? To nije fair. Susan, tako ti dobro stoji. Ne, to je katastrofa. Ćao. Hajde da vidimo šta je ispod vaših poklopaca. Kate počinje. Aha, čokoladna maca. Quentin je dobio žele macu, a Miley pravu. Kako slatko. Da, moja maca je neverovatno slatka. Hoću da je pomazim. Sad smo prijatelji. Vidim da ti se sviđa. A sada, hajde da se igramo. Divno. Tako nam je zabavno zajedno, jel da? Obožavam te, dušo. Miley, tvoja maca je tako slatka. Baš ti se posrećilo. Ne.
To je moja maca. Ne diraj je. Hej, sam ću je pojesti. Ups, izgleda da maca nije shvatila da je to žele maca. Miley, skloni je brže. Dakle, probat ću. Wow, to je prelepo. Baš mi se sviđa. Hoću i ja da probam čokoladnu macu. Miris je ekstra. O, došla mi je ideja. Stavit ću svoju macu u akvarijum. A zatim sipati mleko unutra. Treba mi što više mleka. Da, tako je. Pogledajte. Sad imam lep kakao sa mini marshmallowom. Jo, Mileyna maca je sad tužna. Ne brini. Mogu ti sipati malo mleka. Eto, izvoli dušo. To je za tebe. O, hvala Kit. To je baš lepo od tebe. Moje maci se sviđa mleko. Odlično. Maca je srećna, a znači ja sam. Moj kakao je super. Ovog puta su devojke odlučili da dignu po klopce istovremeno. Opa, rezanci, super. Tracy, ti sigurno imaš čokoladne rezance? Izgledaju cool. Ajde, probaj što pre. Naravno. Čokoladni rezanci, to je tako ukusno. Hoću što pre da pojedem sve. Ješću rukama, baš me briga. Da, to je preukusno. Ne mogu da se zaustavim. A Vivian vidi, imam bradu od rezanaca. Baš cool, jel da? Da. Okej, pošto si ti sve pojela, sad je red. Ja imam obične rezance, ali sigurna sam da će mi se dopasti ukus. Probat ću. O, da, super. Došla mi ideja kako lako i brzo da ohladim sve nudle. Koristit ću moj ručni ventilator. Šta? O ne! Sve odletelo. Dobro. Pokušat ću još jednom. Opet su odleteli. Viljuška je kriva za sve. Onda ću ohladiti nudle direktno u pakovanju. Ups. Tracy sigurno nije zadovoljna ovom situacijom. Kako si smiješna. Eto ti tvoje nudle jedi. Šta ste ovog puta dobili? Ništa? Čudno, to je nemoguće. Probajte ponovo. Da, sad je uspelo. Vi imate lubenice. Vivian, hajde, probaj svoju. Ne mogu. Moja lubenica je prevelika. Ali znam šta da radim. Razbit ću lubenicu. Da, koristit ću bejsbol palicu. Pogledajte. Unutra su Malteser s bombone sa karamelom. Jedva čekam da probam. Da, jako mi se sviđa. Ovdje je sve što toliko volim. Mogu to jesti non stop. Da, ja sam u slatkom raju. To je neverovatno. Da, presrećna sam. Ovo je najbolji dan u mom životu. I znate šta? Ovakva lubenica mi se sviđa mnogo više od prave. Jao, to tako ukusno izgleda. Hoću i ja. Ali Vivian mi nikad neće dati svoju hranu. Baš je bezobrazna. Okej, nemam vremena da se ljutim. Moram probati svoju lubenicu. Odseći ću gornji deo. Uzet ću blender. A sada umutiti lubenicu unutra. I još malo i... To je to. Napravila sam koktel od lubenice. Ubacit ću slamku i probati ga. Kako svežava. Hoću i ja da probam. Tracy, hajde da se menjamo. Hajde, to je dobra ideja. Tvoj sok je super. I tvoj čokolad. Oho, a šta se to krije ispod paplovaca? Hajde da pogledamo. Leslie, počni. Hajde, podigni. Jedva čekamo da saznamo šta je tamo. Ili će prva ipak biti Suzy. Wow, pa to je lutka Barbie. Kako je lijepa. A šta ima Leslie? Da vidimo. Nevjerovatno. Ona također ima lutku, ali čokoladnu.
Čekajte, šta je ovo s njom? Okej, moram probati. Moja lutka je potpuno od čokolade. Super! A ja sam već napravila kuću za moju lutku. Izgleda tako sjajno. Stavit ću modnu pistu, stočić za šminkanje, kozmetiku, tepih i stolicu. Ovdje će biti haljine, a ovdje cipele. Dodat ću još postere i aksesuare. Sada moja lutka ima svoju kuću i ogromnu garderobu. Odlično! Hajde da probamo da ti obučemo drugu haljinu. Wow! Izgledaš prelepo! Ali znaš, može još bolje, slažem se. Hajde da probamo sve haljine iz garderobe. Izabrat ćemo najbolju. Ni ova nije loša. Da vidimo sljedeću. Okej. O da, ova je najbolja, slažem se. Izgleda savršeno. Pomeraj se, slikat ću te. Jao, hoću i ja da se igram. Imam ideju. Skloni se. Eto, sada moja lutka živi ovdje. Što? Kako si smela? Baš si bezobrazna. Isterat ćemo te iz naše kuće. O ne, to ću ja vas isterati. Skloni se. Ti se skloni. Eto ti. Šta si uradila? Otkinula si joj glavu. O ne, moja lutka je uništena. Izvini, nisam htjela. Sad ću sve da popravim. Eto. Joj. Sad je još gore. Žao mi je, šta da radim. Tačno, imam ideju. Stavit ću sve u činiju. Uzet ću fen. Ne, nemoj. Ma čekaj, sad ćeš sve vidjeti. Eto, sad imaš tečnu čokoladu. Čuti, toš nije sve. Sipat ću je u ovaj kalup. Odlično. A sada čekam da se stegne. Spajam dva dela i vidi. Napravila sam ti čokoladnu igračku Labubu. Izvoli. Odlično, Leslie je srećna. Hvala, to je tako ukusno. Ali nisam mislila da ćeš ga jesti. Dobro, neka te, bitno je da ne plačeš. Šta, kaktus? Sigurna sam da je moj jestivi. Sad ću proveriti njegove bodlje. Moj kaktus je pravi. Šta pravi? Plašim se, neću da proveravam svoj. Hajde, moraš. Dobro. Ja ništa nisam osjetio. Čudno. Ovdje nešto nije u redu. Bodlje uopšte nisu bodljekave. Čekajte, je li to čokolada? Da, ja imam čokoladni kaktus. O da, prelepo. Mogu da pojedem sve do kraja. Džabe sam se plašio. Da, jako mi je drago zbog tebe, Deni. A šta ja da radim? Tačno. Prvo ću očistiti svoj kaktus uz pomoć testere. A sad ga vadim. I sečem na komadiće. Da. Tako već izgleda mnogo lepše. Ali to još nije sve. A zatim ću to sve staviti u šerpu. I sipati puno meda. O, da, nevjerovatno. To je to. A sad mi treba brener. O, kako je moćan. Ugreću to sve. To je to. Sada mogu probati. Izgleda jako privlačno. O, da, to je mnogo ukusno. Oduševljena sam. Deni, sav si u čokoladi. Mogao bi pažljivije da jedeš kaktus. Ne, nisam mogla. To je tako ukusno. Teško je zaustaviti se. Najela sam se. Dok Deni spava, ja mogu da probam njegov kaktus. Uzet ću komadić, a sad ću ga staviti u činiju i istopiti. O, da, odlično. Sada mogu da umačem svoj kaktus u čokoladu. Sad ću probati ovu kombinaciju. Da, znala sam. To je mnogo ukusno.
Blago meni. Najbolji recept na svetu. Čekajte, što je sa mojim kaktusom? Razumeo sam. Britney je ukrala moj kaktus i napravila sos od njega. Kako si smela? Sad ću te ja... Stani, imam bolji predlog. Uzmi. Šta? Pače kaktusa? Šta će mi? Ponavljaj za mnom. Umači u čokoladu i uživaj. Hajde, probaj. Dobro, sad ću. To je zaista ukusno.